Bundeva se pretvorila u prekrasnu kočiju i odvezla Pepeljugu na bal. Ova Bundeva nas vodi u čarobno carstvo Bundeline. Dobar dan, kako ste? Dobro, savršeno, dobrodošli. Da li možemo da čujemo šta je ili koja Bundelina? Bundelina je jedno malo carstvo bundeva u kojima ima puno sorti i koje izazivaju razne reakcije i pozitivne efekte kad ih ljudi vide. Vi se nalazite u Surduku? Jeste. Ali niste rođena u Surduku? Ne, ja sam Zemunka, a evo, prenela sam svoju ljubav u Surduk. Ovo je samo deo bundeva koje Jeste, vi imate. To je samo mala dekoracija, eto malo da napravimo kao da bude doček lepši. Otkad ste tu i otkad je Bundelina u Surduku? Pa ima 4 godine kako se bavim bundevama i evo 4 godine sam u Surduku. Ovo što vidimo tu je finalni proizvod, ali početak proizvodnje je u Bašti. Početak proizvodnje je gde god se okrenete, znači svuda ih ima, tako da vidjet ćemo šta se krije u Bašti. Možemo li da krenemo? Možete, izvolite. Rekli ste mi da imate veliki broj bundeva. Ja vidim ovdje su ove male ukrasne, zaista su šarene, lepe, svaka je na svoj način zanimljiva. Jeste. Imate i one velike bundeve? Da, velike bundeve. Ove su dekorativne više za prostor i tako za ambijent. Može svašta s njima da se radi, tako da uglavnom vole deca da ih beru, tako da ja volim da ih imam zbog toga. Ja ću da vratim ovu malu ovde i nadam se da ćemo naći neku veliku koja se neće pretvoriti u kočiju kao u Pepeljugi, ali se pretvara u raznorazne đakonije. Naravno, sad ćete vidjeti šta se sve krije u našem carstvu. Već smo naišli na jednu veliku bundevu. Da, to je moja inspirativna bundevica, što ja kažem kao kad slika umetnik nešto, tako i ja kad vidim neku bundevicu dobijem mnogo inspiracije, tako da svaka bundeva ima neku svoju priču. One još uvek cvetaju, ali pretpostavljam da ploda neće biti od ovih cvetova. Neće biti, ali ja koristim cvetove za spremanje hrane, znači pohujem ih i tako da su jako ukusni. I pravim dekoracije, tako da pokušavam da sa njima napravim neku priču i mnogo je dobro. Dakle, ovdje je to carstvo bundeline, carstvo predivnih raznoraznih bundeva. A koliko Gordana ima posla tokom cijele godine? To što sam htjela da pitam, da krenemo od nekako od samog početka te proizvodnje. Kada ulazite u njivu, kada se stavlja seme u zemlju, da li pravite rasad ili direktno sejete na otvorenu površinu? Pa ja sam probala jedne godine iz rasada da radim, međutim nije mi se nešto pokazalo pa sam došla do zaključka da je bolje da idem direktno u zemlju. I evo, ovo je već 3. godina da imam dobar prinos i da je sve kako sam zamislila, znači da imam baš dobri sorti. Kada počinje setva bundeve, kada je pravo vreme da nešto naučimo? Pa znate kako, ja uglavnom, to je kraj marta negdje počinjem. Ranije je bilo kao april, ali ja počinjem malo ranije, tako da isto iz iskustva mi se pokazalo da je bolje malo ranije. Koliko nege potrebno bundevama kada krenu da niču? Treba tu okopavati, zalivati? Ljubav, ljubav. To mi je ono što se ja najviše radujem kada one počnu da rastu. I kažem, pa ima, mislim, ima malo kopanja, ali kad se prati situacija, onda i ne mora nešto mnogo da se oko njih radi. Ova je godina bila prilično sušna. Da li ste koristili navodnjavanje? Vidimo da ste ostavili korov namerno, jer njima treba u stvari neka zaštita. Nisam koristila navodnjavanje. Ove godine isto kada sam pravila taj blagi eksperiment i dobro se pokazalo, tako da ih je korov ove godine zaštitio i vidjeli ste kolike su bundeve, tako da ja sam jako zadovoljna. A ako se poigramo brojkama, koja je to površina pod bundevama i koliko kućica bundeva? Evo sad ću vam reći, 1120 kućica sam zasadila. Znači, sad količina bundeva još nije sve izneto sa njive, ali ima jako dobar prinos. I vidimo tu dakle razne vrste, razne sorte. Koliko vrsta imate? Su sve za jelo ili one za grickanje i ukrasne? 120 sorti imam jestivih i otprilike oko 100 sorti ovih ukrasnih. Tako da ja sam pravila neku selekciju zadnje 2-3 godine, tako da sam odabrala ove koje su mi interesantnije,
koje su bolje za preradu, jer ja uglavnom radim preradu, tako da je napravljena jedna blaga selekcija. Ako se približimo, imamo tu neku veliku, rekli ste da ste zadovoljni rodom, da li to znači zadovoljni ste količinom ili ste imali neke ekstremno velike bundeve pa da odete u Kikindu na ovaj festival bundeve? Za Kikindu se spremam sljedeće godine, pošto sam smatrala da nisam još dorasla za ovaj, takve izazove, ali sad mislim da ću sljedeće godine da se upustim u takmičarski deo. Ili imate neku veliku? Koja je bila najveća, najteža ove godine? Pa oko 50 kg je bila i to je bilo onako što ja kažem sa blagim tretiranjem, ali sad sam naučila mnogo toga, tako da ja mislim sljedeće godine možemo izaći na takmičenje. Ove dekoracije tu što vidimo, ja bih da mi to sve pogledamo, da zavirimo, ovdje su ukrasne ili su i to jestive, nisu? Ima i ukrasnih jestivih, ovo su male tamburice koje su jestive, znači nego je ta sorta malo manje, ali kažem ima i jestivih i ukrasnih, tako da evo ovdje ću vam pokazati, znači ovo je savršeno, na primjer ima jako dobro semenje za jelo, znači nju baš zbog toga gajim i jako je zdrava. A ove ostale su isto jestive, tako da svaka bundeva ima neko svoje, što ja kažem, meso za preradu. Jer ja uglavnom radim preradu, neke idu za slatko, neke za džemove, neke za evare, to ćete probati. Tako da eto, ima raznih za razne namene. Da li je neka vama posebno draga? Zbog ukusa ili zbog izgleda? Ja ne znam šta da vam kažem. Ja ih obožavam. Znači, bukvalno sve kad presečem, ja tačno znam kakav je ukus. Svaka ima neku svoju priču, tako da ne bih ništa izdvojila sada. A otkud vi među bundevama? Rekli ste mi da niste, vaše obrazovanje nije vezano ni za poljoprivredu, ni za kulinarstvo. Pa to je neka vrsta umetnosti. Verovatno koju ja nisam spoznala kad sam bila mala i i one su sada deo moje inspiracije od koje baš onako imam raznih, ne znam ja, ideja koje me motivišu i od kojih pravim svašta nešto. Od umetničkih radova do prerade hrane, do slatkog, slanog, slikanja. Eto, to mi je bukvalno inspiracija. I dok mi ne probamo te vaše đakonije, recite mi kako nabavljate seme za setvu? Koristite ovo vaše ili prosto gdje su ti počeci, menjate semena sa drugim proizvođačima? Pa u početku je bilo da sam nabavljala sa raznih strana sveta, a posle su ljudi koji su saznali da gajim gdje god putuju i uvijek se sete mene, da li donesu neki poklon ili donesu semenku ili mi donesu bundevicu. I tako je krenula cela priča i sad se sve to više proširuje, tako da ih imam sada sigurno više od 120 sorti. I sve jestivo, sve može da se koristi. Da, da, da. Ubrali smo ovaj cvet koji, da, kažete, može da se pohuje. To mi deluje vrlo zanimljivo. Cvet je jako ukusan. Ja ne znam, ljudi kada čuju da jedu cvet, malo im bude čudno, ali kada probaju, oduševe se. Ja cvet koristim, evo sad ga imam baš puno i uglavnom ima tehnika kako se sprema. Znači mora skroz da se očisti, da se izvadi tučak, da ne bi bilo gorko. I jako da se opere, mislim jako dobro se opere, zato što ima bubica unutra i posle se pohuje kao što pohujemo meso ili bilo šta. Znači, tako da je jako ukusno. I jedemo ga kao slatku ili slanu varijantu, kao predjelo ja ili dodatak? Ja ga spremam kao predjelo i uglavnom slano. Tako mi se, mislim, meni se bar tako više sviđa. A vjerojatno može da bude i slano. Pravila sam usaku, pravila sam kao pohovanu varijantu, onda sam sušila sam, to ćete probati sada. Pravila sam u kolačima sušeni cvet i onda sam ga stavljala u kolače. Ne mogu ni da se setim šta sam sve radila, uglavnom šta mi padne na pamet, verujte da bude savršeno. Znači, ovi cvetovi koji su sada neće u stvari dati ploda jer već je kasna jesen, ali da, još uvijek je lepo vreme i prosto bundeve kao biljke žive tako da teraju cvetove koje ne treba da bacimo, možemo da iskoristimo. Da, može da se iskoristi, znači svako kako bude osjetio da ima inspiraciju, tako može da iskoristi u raznim jelima. Eto. Kada završavate berbu bundeva?
Pa berba bundeva je počela odavno, nego sam ja sad ostavila jednu količinu tako kada imam posete i kad dolaze deca da vide kako to izgleda u njivi. I onda oni malo beru, malo uživaju i malo se igramo, tako da ima još malo bundeva za igranje. A i za dekoracije su savršene u ovim jesenjim danima? Da, za dekoracije su strava, tako da eto, videli ste jedan mali deo moje dekoracije, ali kažemo, svako kako ima kreaciju u glavi, tako i napravi. Dakle, pričamo šta sve može od bundeve da se napravi. Znamo za pitu sa bundevama, znamo za čorbu od bundeva, ali evo tu su i bombone i šta sve, Gordana, pravite od bundeva? Evo, ja sam vam danas spremila da vas malo upoznam. Pravila sam ajvar koji bi voljela da probate. Pravila sam slatko, bombone. Pravila sam toblerone od cvetova bundeve. Pravim turšiju, nisam je sad spremila da vam prikažem, ali znači to, sad se setim šta svašta još, rezance pravim, sušim ih, znači onda ih meljem, pravim brašno. Znači velika je, mnogo je načina na koje može da se bundeva iskoristi, ne samo za bundevaru što mnogi vole, a mnogi opet ne vole, ali može, znači, da se iskombinuju ukusi i da se dobije ukusno i zdravo. Može i slano i slatko, znači savršeno ide. Tako da ja sam probala i razne jela sa njom i svuda mi se savršeno pokazala. Kažu da je bundeva zdrava, da je to u stvari naša banana, da ima toliko mnogo vitamina i hranljivih sastojaka. Jeste, ja je jedem svežu i baš kad dolaze kod mene dajem deci da probaju. Znači, iseckam na štapiće, oni misle da je šargarepa, međutim, prihvate odmah deca da jedu baš živu, ono direktno kad ih iseckam. Jako je ukusna, tako da ja ne znam da li ljudi probaju da vide koliko je dobra. Znači, ne moramo termički da je obrađujemo, možemo da je jedemo svežu? Da, možete da je jedete i tek onda se osjeti koliko se razlikuju ukusi. Bele, žute, uglavnom su te vrste poznate. Cvet, dakle, ovo su ti kolačići, ide da krenemo od slanog, to je, rekli ste mi, ajvar. Jeste, to je ajvar koji sam pravila, znači, od bundeve. Eto, to je bila moment moje inspiracije, spremala sam pravi ajvar i ostalo mi je nešto malo paprika. Naravno, bundeva je uvek prisutna kod mene i onda mi je palo na pamet zašto ne bi probala da vidim kako. Međutim, meni se sad više dopada sa bundevom nego sa plavim paradajzom i ovo što ljudi mešaju, znači sa raznim proizvodima, ali evo, moj ajvar je čista bundeva sa malo paprike. I upravo sam to htjela da pitam. Dakle, mešamo malo paprike, malo više malo bundeve. Malo paprike, da, čisto da bude dekorativno, ali više ima bundeve nego što ima paprike. Što se tiče soli po ukusu? Da, sve po ukusu. Znači, doda malo ljutog, pošto ljudi uglavnom vole ljuto, tako da eto, možete i da probate. Ovo je kompot ili slatko? To je slatko. To je slatko od bundeve. To sam isto spremala sa košticama i sa semenjem od bundeve. Tako da eto, to je nešto malo drugačije. Ljudi obično stavljaju orah, ja sam stavila semenku, tako da eto. I semenke su tu spremne za grickanje, a takođe i ovi sendviči, ali i bombone. Da, bombone sam napravila, to mi je bila želja isto zbog dece. Tako da sa mojim eksperimentima i od bundeve šta sve stvaram i pravim, došla sam eto i do bombona koje su fenomenalne i pokazalo se jako dobro. Po meni su jako ukusne, možda ovako ne deluju na oko, ali sad ću da ih malo unapredim. Mi ćemo svakako da probamo kakav je ukus ove bombone. Fenomenalno. Hvala. Dakle, malo kad se pojede, osjeća se ukus, kad se proguta, osjeća se ukus kestenja. To je ta sorta bundeve koja posle tretiranja ima ukus na kesten pire. Koja je to bundeva? Ovo je Hokaida. To su te vrlo popularne, male, simpatične i može sve da se koristi, čak i kora. Jeste, jeste. One su baš zahvalne, tako da ona je za te efekte ukusa jako dobra. A što se tiče cveta? A, cveta? Cvet ste koristili za ovaj kolač? Cvet sam, da, sušila, znači onda sam stavljala u čokoladu.
i napravila sam toblerone. Tako da, evo, ovde se vidi cvet. Tako da, jako je ukusno. Tako da možete i to da probate. Bukvalno se sve može iskoristiti. Za to treba mnogo dobre volje, mašte, recepte, tražite po internetu ili i sama osmišljavate? Pa eto, kažem vam, ajvar se desio spontano. Znači, kada sam spremala domaći ovaj naš klasičan ajvar, kažem, ostalo mi je bila paprika i onda mi je samo tako se povezala cela priča, to što sam imala na stolu spremno, tako da eto, nastao je ajvar sasvim slučajno. Nije internet bio u pitanju, nego je eto ideja. A što se tiče ideja, tu su i ukrasi od bundeve, to je vaš proizvod? Jeste, to je moja proizvodnja, znači sve što prati bundevu, znači eto, igrala sam se malo. Uglavnom je prezent, tako da kad neko dođe ima uspomenu na bundelinu i na naše carstvo. A ima još nešto za kraj. Rekli ste mi, ovo je rakija od bundeve. Da, napravila sam i rakiju od bundeve, tako da i ona se lepo pokazala, tako da, ne znam, ljudi je piju i i ja je sad spremam, pravim i to je valjda sada trend postao, eto, sve od bundeve, pa eto i rakija. Bundeva je zdrava, ali kažete, deca je prihvataju kad im servirate. Da. Mislite li da se bundeva malo koristi u našoj ishrani? Da, to je neverovatno koliko malo se koristi i koliko je teško prihvataju. Evo, ja se 4 godine borim da ljudi shvate koliko je ona drugačija. I kada pripremim nešto, kada ne znaju da je od bundeve, onda su oduševljeni, ali kad im kažem da je bundeva, onda imaju taj moment, ne znam zbog čega, blokade. Tako da ja sad pokušavam kroz sve ovo da im nekako približim da može da bude savršeno. A gde je ili kada je nastala ta vaša ljubav prema bundevi, jer vi ste odrasli, rekli ste mi, u Zemunu, niste imali dodirne tačke sa baštom, sa proizvodnjom? Imala sam dodirne tačke sa baštom, ali nije mi bundeva padala na pamet. Javila se kao inspiracija, prosto, ne znam, motivisala me kada sam pogledala u nekim časopisima. I onda sam počela da proučavam malo više kad sam videla koliko sorti ima i koliko je to drugačije, koliko je šareno, koliko je neobično, šta priroda sve može da uradi. Eto, tako da sam se opredelila da se bavim bundevama. Znači, one su inspirativne? Jeste, jako inspirativne, jako me motivišu i svake godine ne znam šta će da se pojavi kao oblik, kao boja. Svaki put su drugačije, sve zavisi od prirode, od sunca, od godine, tako da eto. Evo, ova godina je, rekli ste mi, specifična. Da. Ova godina je specifična i jako je sušna bila, to smo svi primetili, ali ja sam prezadovoljna sa prinosom koji sam dobila i sa kvalitetom koji sam dobila, iako je sušna. I nisam imala kap po kap. Gde sve plasirate vaše proizvode? Pa, uglavnom sam po, da ne kažem, ajde, sajmovima i po manifestacijama. Znači, tu se pojavljujem isto sa štrudlicama, tu sam se i pročula. Tako da, već je bundelina zaživela, tako da idem gde mogu da stignem, da se prezentujem i da pokažem šta ima. Ovo carstvo je tu u Surduku, dakle, ovde je Dunav, a mi ćemo još malo da pogledamo kako je to u Bašti, jer vi još imate posla oktobar, novembar u Bašti, nakon toga mirujete što se tiče radova u Bašti, ali nastaje dosta posla u kuhinji. Prerada kreće, da, tako da će biti onda sve ovo što sam ispričala. Da li uspete sve da preradite? Pa uglavnom uspijem, da. I uvek se pojavi neki novi proizvod, tako da, eto, inspiracija uvek postoji. I dok uživamo u raznim ukusima i proizvodima od bundeve, primećujemo i ove kreacije. Već smo pričali, dakle, o ovim ukrasnim bundevicama, ali tu su i vezovi. Gordana, da li vi i to radite? Da, radim i vez. Imam raznih motiva i na raznim materijalima radim. Videli ste na kapi da sam radila onaj veliki vez. Tako da mi je to onako jedna vrsta hobija i uživam u tome. Verujem da vez ostavljate za zimske dane, a dok još uvek traje ovo miholjsko leto, radit ćete u Bašti. Da, još imam da radim u Bašti, znači sigurno još jedno mesec dana da pripremim polako i onda prelazim na umetnička dela i preradu bundeve. Idemo sad da uberemo neku bundevu. Možemo i mi da pomognemo. Može.
Gordana ubrali još jednu bundevu. Znamo li možda koja je to vrsta ili ćemo samo da otkrijemo za koju ćemo namenu da iskoristimo? Ovo se konkretno ukrstila, tako da sigurno će otići u preradu, tako da neće se ni jedna baciti, ali kažem, sigurno je jako jestiva i ukusna. U smislu samog posla ovde na polju, vi makaze nosite sa sobom, morate da radite fizički. Je li to teško ili vas odmara? Kako utiče na vas? Ili se nekad možda i nervirate što ste ušli u ovu priču? Ne, ja sam oduševljena sa ovom pričom i ovo doživljavam kao jedan dobar trening i baš se dobro osjećam. Znači, radim onoliko koliko hoću, šta hoću, organizujem vreme, sve postižem. Znači, nema posla koji ne radim. Od košenja, kopanja, sadnje, branja, znači sve bukvalno i osjećam se jako dobro. I bundeva, sad razmišljam, može biti jelo, može biti ukras, dekoracija, može biti sok koji je dosta popularan, može da se pravi, ali manje je popularan u smislu da ga vole, posebno deca, a njima je to vrlo zdravo i trebalo bi da ga konzumiraju. Pa, deca piju sok, ali moram uvijek da stavim neku aromu da bi prihvatila. E sad, posle toga je već drugačije, znači druga, treća flaša, ok. Ali prva je uvek kritična i problematična i se opet susreću sa bundevom kao naziv bundeva i odmah imaju taj otpor. Tako da na tome mora mnogo da se radi. Ja vam se mnogo zahvaljujem na ovoj priči i još mi samo za kraj morate otkriti još mjesec dana posla napolju, nakon toga pauza. I kada ponovo ulazite u njive? U martu? Pa, mislim, prije marta da ću ući u njivu, tako da polako planiram gdje će šta da bude, napravim jednu organizaciju i polako krećem. Hvala još jednom, pa vidimo se možda i s proleće kad krenu novi razvoj. Hvala vama. Polako napuštamo carstvo bundeline. U priči o pepeljugi bundeva ima čarobna svojstva, a iz ove priče o bundelini mi smo naučili da je ona zaista čarobna jer može da se koristi na razne načine.